Doma zdravlja i kolege, ja sam u zdravstvu što se odazvali ovolikom broju i stvarno mi drago što ste došli i posvetili svoje vreme pisanoj reči. Inače, želim da zahvalim direktorku ove ustanove, što je dobro da se ovako jedno knjiženo popodno održi u ovoj ustanovi. Također, želim da se zahvalim Dušici Potić koji trenutno nije sa nama, ali mi je ona također pomogla u dorađivanju knjige. Inače, također želim da zahvalim svojim kolegama koji su danas ovde i da vam predstavim da inače sam ja izdala roman by class i trenutno radim u drugoj knjizi, ali danas želim da vam predstavim svoju knjigu koja je u fazi štampanja. Ako kupimo ove knjige, očekujemo svakog dana i nadamo se da će prvi za 10 dana da se nađe u malo boljim knjižarama i obavestit ću vas već mailom gde možete da kupite tu knjigu. Inače, dajem se reč Tatjani Bogdanović, predstavnici našeg udruženja Skoro. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli na ovaj knjižarni susret Saveza knjižarnika u otadžbini i rasejanju obranog Niš ili skraćeno Skoro. Hvala našoj dragoj mladoj spisateljici Tanji Simonović. I zaista moram da istaknem i kao njen recenzent i kao predsednik Skora da mi je posebno zadovoljstvo što je na jedan ovako originalan način učinila nešto što je zaista lepo u ovim sadašnjim suludim vremenima, a to je što je na dan svog polaganja svog poslednjeg ispita na ovom fakultetu, ona je krunisala jednim izlaganjem svog prvog romana by class. To je zaista lepo. Nešto što treba, jedan svetli primjer naše omladine koji zaista naša omladina treba da sledi. Par reči bih prvo rekla o njenom romanu, pa ću onda da vam predstavim članove Skora. Zaista, ovo je jedna vrlo dirljiva, lepa priča protkana filozofskim mislima, roman by class, koji je rođen iz bola jedne mlade devojke koja je prolazila kroz sve ono kroz što svako od nas prolazi, kroz patnje, kroz muke, kroz bol gubitka prve ljubavi. I sve su to neke stvari u kojima svako od nas može da pronađe deo sebe. Međutim, na takvim putevima, što bi rekli, preko trnja do zvezda, neki dođu do zvezda, a neki se zaglave negde duboko u trnju. Je gazila taj svoj put preko trnje i to trnje se zaista zarivalo i tekako duboko i tekako veliki bol joj je nanelo, ali iz tog bola se rodilo jedno jako lepo delo koje zaista može da pomogne svakom od vas, mladih ljudi, kada dođete na neku životnu raskrsnicu i kada se zapitate kako dalje. Ona je na jedan veoma praktičan i lep način sa puno saveta pružila, otvorila neke vidike i može zaista da posluži kao jedno edukativno štivo i za one koji su mlađi od njega. Ostalo vam prepuštam da sami pročitate, zaista nećete se pokajati. Predstavila bih vam sada i članove našeg Saveza knjižarnika u otadžbini i rasejanju, obranog Niš, to je gospodin Goran Rančić i on je pisac iz Babušnice, piše na dijalektu i na književnom jeziku. Zatim, gospođa Ema Kacuj, književnica iz Niša, koja će se predstaviti svojim romanom Zrno spokoja. Zatim, gospodin Saša Renzel, proze iz Babušnice i predstavit će se segmentima iz svog romana Večno. Tanja nema potrebe da vam predstavim i da počnemo i da završimo, ako se slaže. Znači, tu je gospodin Bratislav Petrović. Uvijek iz predsjednika Skora obranog Niš i pisac iz Bele Palanke koji piše takođe i na dijalektu i na književnom jeziku. I naša mlada snaga, gospođa Crnjevića. Pisateljica iz Niša i predstavit će se segmentima svog romana, segmenti naših. Dajem reč, Tanji Simonović, da onda se predstavi jednim segmentom svog romana by class. Izvolite. Hvala. Evo forma. Reč koju svako od nas posetio, mlađi, stariji. Nikoga nije zaobišla, niti poštedela. Svako je bar nekada osetio suštinu te reči, a jačinu osetio u duši. Kada smo okruženi ljudima, a sami na svetu,
kada cvilimo do duša pati, djeca zbog nečega ko zna šta. Suza namere iz oka istvara onaj sjaj u našim zenicama, ali sami znamo da taj sjaj nije zbog ushićenja, nego zbog. To je život, čas je gore, čas dole. Linija života nikada ne bude prevojenizma, već se sastoji od uspone padova. E, kada se toča pokrene, počne svako većenje da se uči, kada se okrenemo i zakupujemo u sebi, djecamo, a ne znamo zbog čega. Pljujemo po osobama, iako ne znamo zašto pljujemo. Krivimo sve i svakoga, ali opet ništa. Sami smo se svojim crnom dušom, ali šta ćemo? Život je kurva, koju te tako voli da ga zavuče. Ali, to ali. Svesni smo koliko je život kratak i koliko te reči često ponavljamo, ali ipak dozvoljavamo sebi da nam još jedan dan prođe zabijen u crnom, u nadi da će novi dan doneti nešto bolje. I ono Boga koji nam je sve dao, što imamo tada psujemo i prozivamo, a sutra ćemo već zahvaljujemo ako nam učine nešto novo. A nikada se ne zapitamo zašto smo takvi kakvi smo. Zašto smo dozvolili, ne bih na broj godina, da nam jedna takva reč bude uzrečica svakog trena. I zašto nju spominjemo za sve naše loše i naše neuspjehe. Zašto jednostavno ne pronađemo žarište i ugasimo ga sami dok se nije raspomzalo nama. Kažu borci su hrabri ljudi, istrajni u svemu. A zašto mi ne budemo borci i ponosimo se nego da se drugima divimo kako je i koliko uspeo. Ako se trgnemo na vreme, vreme će biti naše, a nećemo dozvoliti da nas proguta i obavije crnilo.